Ćao. Ćao. Kaži mi, Relja ili Vlada? Relja. Ništa mi, ćao. Ćao, ovde sam sam. Nikolina. Pričat ćemo o aplikacijama za upoznavanje. Kaži mi, jesi čula za njih? A ja sam čula samo za Badu i to. Za Badu? Da. Tinder. Jesi čuli za srpski, zove se Flirtić? Jesam. Stvarno? Badu, to je ono za, kako se zove, da upoznaješ, lajkuješ. Znam za Tinder, jeste? I ne znam sad još. Ali koristite neke od njih? Ja ne. Ne, ti? Ja imam Badu, ali ga više ne koristim. Imala, ali više ne, zato što mi je dosadno. Ja ne. Nisam nije. Ali sam čula da. No. Više u inostranstvu koriste nego ovde u Srbiji, stvarno. Da, šta misliš zašto je to? Možda je to njima tamo normalno, malo su oslobođeniji nego mi. I kaži mi kako ste priključili s tim? Pa onako, nisu loš. Da li vam prija taj koncept, da li biste nekako koristili to? Ja lično ne. Stvarno, zašto? Pa ne znam, više sam za ovo uživo priču. Da, isto. Pa zato što sam htela da proverim, da vidim, čula sam od drugarice i onda hajde kao da vidim. Momci ti se nisu vidjeli tamo ili? Ne, momci su okej, ali ovako. A šta mislite o ljudima koji koriste te aplikacije? Pa ne bih ja sad nju da uvredim zato što ona koristila, ali ono. Vjerojatno su usamljeni. Aha. Ne, sa srećom, ko zna. Da, ja koristim. Sa srećom. Pa ja iskreno nemam baš neko sjajno mišljenje o tome. Interesovanja tvoje trenutno ne znam, tako da ono. Zato što smo se ovako upoznali, ne preko Badua. Preko Badua bi saznala odmah. Pa, dobro, možda bih, ali... Ubedili smo. Da, ajde, neka bude. Ali ja svejedno neću otvoriti profil, tako da... Da. Kakav bi trebao bude idealan Badu profil? Kakve slike treba da ima opis, interesovanja ili nešto tako? Normalne slike, sa brzim kolima. Da li mislite da mogu stvarno veze da se stvore na lupom Tinderu? Da. Možeš, da ne? Pa mogu, ali kako se stvore, tako i nestanu. Meni se tako čini. Ali misliš da ne može da se upoznaju na primjer? Pa može, da. Mislim da može, ali po meni to je bez veze. Stvarno? Da. Mahne o mojoj devojci koju sam upoznao na Tinderu. Ajoj. A mislite o tome, da li može da se upozna neko? Pa može, verovatno, ali niko normalan. Da. Ne kažemo da ne može, da je to mnogo loše, nije loše, ali jednostavno mislim da je mnogo lakše naći nešto uživo kada pričaš sa čovekom ili razumeš, komunikacija je mnogo bitnija uživo. Ako ne možeš u klubu, ne možeš ni tu sigurno. Mahni ovako. Mahni, ja sad to maš moj devojci koju sam upoznao na Tinderu. I samim ti bi vidio i reakciju i sve ovdje. Možeš da sakriješ da si besan i sve. Da, tačno. I da si 50 godina da imaš ili da si... Naravno, da. Pa ne znam više upoznam ljude ovako uživo nego što poznajem. Da, ali ako nalaziš momka, zar ti nije lakše da, ako tebi bitno lupam da momak ne puši ovde? Da. Nije mnogo lakše da ga pitaš na Badu pre nego što ikad vidiš njega, jel pušiš i onda nastavite razgovor, nego ti izađeš sa njim i kad ti on kaže, pušim, da ti još sat i po vremena sediš s njim u restoranu i... Pa ja pušim. Dobro, recimo nešto tako, nemoj sad to. A ovde odmah ga pita, pušiš? Napiše da, onda pali, kao, i pređe na drugo. Tako da se te strane mogu kao... Pa isto tako kada budeš saznao i ovako da puši i kažeš dobro, hvala ti na upoznavanju, divan si dečko, ali nećemo imati ništa. Pa ne znam, više sam za ovo uživo priču. Da, isto. Skeptična sam po tom pitanju. Da, ali mislim da na osnovu neke prosto gestikulacije, mimike, prosto nekih facijalnih ekspresija može dosta bolje da upoznaš čoveka ako uživo, da. Da, ali zašto? Mislim, osim od objektivnog straha da je to serijski ubica, ali... Nisi siguran da li su to stvarni ljudi, slike i sve ostalo. Ne, pa zato što uglavnom mnogo ti je lakše da nađeš klapanje interesovanja tako, nego da... Mnogo ti je lakše da ti znaš. Ali izvini što ti prekidam, ali stepen foliranja može da bude enormno veći u odnosu na to kako upoznaš... Ti ne znaš kako se ja foliram u klubu. Jel? Čekaj. Evo, mene se... Čekaj. Okay. Do you build social? Like, share, subscribe.